Dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Melinda, youtuberka za mentalno zdravlje, podrška bipolarcima. Znači, moj kanal isključivo služi za podršku bipolarcima, jer i sama se borim sa ovim poremećajem i želim da svaki trenutak moje borbe, moje uspone, padove, podijelim sa ostalima. Dosta sam dugo u remisiji, u stabilnoj fazi, što želim i vama. Kako stići do te faze, koliko je borba, sami ćete saznati kroz dugo iskustva i naravno redovno terapije. Današnja tema znači bi bilo vera u Boga i mentalni poremećaj. Opet da se vratimo za jedan moj stari video koji je otišao drugim pravcem nego što sam očekivala i mislila i neka čak dođe mi da obrišem i onda danas nađem na Google da kurir objavio ovaj moju priču. Neverovatna priča sa Ostroga. Zašto je otišao drugim pravcem? Otišao je drugim pravcem zato što naslov Ostrog, neverovatna priča, ljude prosto zanima. I izgubio se smisao mog kanala, što je upravo da je podrška obolelima i njihovoj porodici, porodicama kome je potrebna pomoć, iskustvo, razmjena iskustva. Voljela bi da uvijek ostanem neutralna što se tiče vere. I hvala svima koji se molite za mene i od kojih dobijem lepe komentare, da je Bog velik, da je Bog sa mnom. Ja jeste verujem u Boga, ali moramo to nekako lepo spakovati bez uvrede i bez nacionalne pripadnosti i bez pripadnosti u kojoj veri je. Zašto? Zato što je vera u stvari ljubav. A ljubav je nešto što nema granice i ako verujemo, mi volimo, ako volimo, onda ne pravimo razlike da li neko slavi ovaj Uskrs ili onaj Uskrs ili u nekoj drugoj zajednici. Znači, temelj svake vere je upravo ljubav koju treba da širimo. Hoću da kažem ovim videom koliko je lepo i dobro kad znate da imate podrške, kad vam je dobro pa imate veću veru da se molite i ko veruje treba da se moli. Kad smo u depresijskoj fazi, onda nam je mnogo teško i ne izlazi nam se iz kuće i ništa nas ne zanima i tu su crne misli i sve. I ne možete tada reći bilo koliko od nas koliko veruje da se molimo. Mislim, potrebno je najverovatnije. Ali prosto nemamo tad snage. Ja sam jednom čak izbjegla jedno bolničko lečenje upravo našim prijateljima koje žive život posvećeno Bogu i ja sam kod njih ležala nedelju, možda i dve nedelje. I oni su mi bili pravi primjer vere u sebi, da oni me nisu primoravali da
da idem u crkvu, znači kad sam bila u depresijskoj fazi, nego su rekli ti samo odleži, mi smo tu da se molimo za tebe. Znači, vera je nešto lepo i dobro, vera je ljubav. I svako ima pravo da izabere na koji put će da ide i u šta će da veruje. Ali sve mislim da ne ode i ovaj video nekim pogrešnim pravcem. Želim da dam javni doprinos tim komentarima da depresiju samo molitva može da iznese. Bila bi nevernica da kažem da ne može, ali moram da ostanem neutralna upravo zbog ljudi koji su ateisti i oni imaju pravo da ozdrave, jer kažem, suština svake vere, islamske zajednice i druge verskih zajednica je ljubav. I upravo zbog te ljubavi ne smemo nikoga osuđivati. Ne smemo osuđivati ni ljude koji su pokušali ili su izvršili suicid. Zašto? Zato što mi nemamo za to jednostavno odobrenje da na bilo koga bilo šta kažemo. A sam bipolarni poremećaj ili bilo koji mentalni poremećaj je jedno teško stanje uma. I nemojmo da solimo rane s tim da će proći. Proći će neka faza, ali prosto moj kanal služi da naučimo da živimo sa bipolarnim poremećajem. Da naučimo da prihvatimo svoju borbu, da ne namećemo nikome naš stav, ali prosto da pokušamo da živimo stabilno i da budemo na taj način primer drugima kako se osjeća i šta nosi u sebe i u šta veruje. Ovim prilikom bi želala svima srećne praznike, oni koji su proslavili već Uskrs ili koji čekaju sad u nedelju. Želim vam sve najlepše na ovom svetu i još nešto usput. Dolaze okidači, praznici su tu. Nek vam bude bilo da treba da služite drugome kao podrška ili primer, nek vam bude glavno da je ljubav nešto što nas pokreće i koje nam daje upravo na neki način snage drugima i nije sve u šarenilo i u šarenim jajima i šta ćemo jesti, šta ćemo piti, jer mi pogotovo sa poremećajem mnogo smo osjetljivi, zato upravo razlikujemo se od drugih, jer smo mnogo osjetljiviji i nama jako malo fali da izađemo iz naše remisije, ako smo trenutno u remisiji. Ako smo u maniji, jako nam fali da manija ode još više, ili ako smo u depresiji, okidač je tu da nam duže traje depresija. Zašto? Zato što je praznik, ljudi su izokrenuli, znači praznik je da jedemo, da pijemo, šta ćemo kupiti, koliko imamo para, koliko nemamo. Nek bude vam ove godine, ovaj praznik, zaista nešto lepo koje ćete u miru, u svom srcu, sa velikom ljubavlju da proslavite. A
uspećete samo onda da proslavite na pravi način ako se sačuvate od ovih okidača. Ako treba da obavite kupovinu, obavite ranije. Ne morate da napravite sve kako to zahtevaju. Ne morate da farbate 50 jaja. Ofarbajte 10 ako vam je teško, ali uradite to iz srca i bez nervoze. I ofarbajte samo crveno ili ofarbajte samo lukovinu. Za vas je to jedan veliki napredak ako ste depresiju, ako ste u maniji da se malo stišate, ako ste u remisiji da ne padnete u taj začarani krug koji svaki čovjek u suštini nosi pred ovim velikim praznikom, a zaista je nepotrebna. Voli vas.